Da. Dobar dan. Dobar dan. Je li vi prodajete školski pribor i kancelarijski materijal? Pa manje to s tim radimo, više imamo proizvodnju kompjuterskog. A ne, vi ste dali oglas u novini, ili tako, za ovo? Jeste, između ostalog bavimo se i sa tim, a s kim razgovaram? Sa Ljuljuraj Hamdijom. Aha. Pa, da vas pitam za ovaj školski pribor, imamo sveske i blokove. Blokove? Da. A da vas pitam, te blokove, su to blok opeke ili cigle? Ne, brate, mili, to su crtači blokovi. A da, ja mislim. Školski pribor ne mogu biti blok opeke, ni cigle. A što vi rekao ste blokovi, pa rekao da nisu blok opeke? A ko se to zafrkava? Što? Ko je stvarno na telefonu? Hamdija, ja sam. A? Hamdija. A što se smijete? A vi puko ste osmijeha. Alo. Pa vi puko ste osmijeha, ja vas fino pitam. Ja ti fino vidim, zafrkava se neko sigurno. Ko, ja? Pa nisam ja neko, ja sam Hamdija. Pa dobro, u redu. Evo, navrati ti pa ćemo porazgovarati. Vidi, pa mogu ja doći da vidim to. Taj školski pribor da uzmem na veliko. Može. A mogu li da zapalim taj pribor? Gori li dobro? Može. Htio sam auto na pribor. Može. Može li? Može. Mislim, ubacim u rezervoar pribor. Može, brate. Zapalim, ja vjerujem. Brate. Kako bi išlo, što misliš? Imam Juge 60. Išlo bi u vazduh, ali... Misliš? Pa dobro onda, pa vidi, znaš što? Hoću li doći onda? Ele. Pa ajde doću da zapalim to onda. Ajde. Imaš šibicu? Ima bre, đavole, pusti me tamo da radim. Ajde, zdravo. Ajde, zdravo.